Maketarski klub Novi Sad u astronomskom društvu Adnos organizuje izložbu maketa u planetarijumu Adnosa na Petrovaradinskoj tvrđavi u subotu 13. septembra u vremenu 12 do 17 sati. Šta nas sve očekuje, šta ćemo biti u prilici da vidimo, reći će nam organizatori. Sa nama su Milovan Bajagić ispred Maketarskog kluba Novi Sad i Rade Marjanović ispred Adnosa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo da kažemo, Rade, događaj je zapravo u vašim prostorijama, u planetarijumu, pa šta nas sve očekuje, kako je zamišljen ovaj događaj? Pa, pošto postoji dugotrajna saradnja Astronomskog društva Novi Sad i Maketarskog kluba Novi Sad, došli smo na neku ideju da zajedno u prostoru, znači planetarijuma, napravimo neku izložbu, pošto Maketarski klub malo kuburi sa prostorom, mi imamo opet prostor, pa na neki način da nastavimo tu saradnju od ranije. Pa kako će izgledati događaj? Pa ideja je zamišljena, znači da postavkom tih nekih maketa koje su radili članovi Maketarskog kluba Novi Sad u predavaonici, odnosno u tom izložbenom holu planetarijuma, omogućimo posetiocima uvid i u taj jako zanimljiv i lep hobi i ujedno i na taj način da uradimo i promociju i Maketarskog kluba i Astronomskog društva. Milovane, kakve su to makete u pitanju? Pa to su pre svega plastične makete. Maketarstvo kao primenjena umetnost je nedovoljno i nezasluženo zastupljeno u našem narodu, pa smo htjeli na ovaj način da ga što više približimo kako deci, tako i odraslima, jer je maketarstvo jednostavno hobi od 7 do 107 godina. Da. I kažite mi, pošto ste vi gosti u planetarijumu, kako ćete se predstaviti sugrađanima i ko sve učestvuje i na koji način? Pa pre svega želeo bih da se zahvalim Astronomskom društvu Novi Sad što su nam ustupili prostorije, jer zaista nemamo prostorija gde mi konstantno, da kažem tako, izlažemo i gde se bavimo maketarstvom, već to radimo ili kod svoje kuće ili subotom u Radničkom univerzitetu imamo radionicu za najmlađe. Sad pre svega hteo bih da kažem, kao deo International Plastic Model Society, udruženje plastičnih maketara sveta, mi se prvenstveno sklapamo plastične makete. Mada ima maketara koje rade od drugih materijala, koriste se različite tehnike i slikarstvo i vajarstvo, pravimo od vojnih i civilnih vozila, vazduhoplova, brodova, u stvari sve što ljudski može da zamisli. Pa sad smo, u zavisnosti od razmjera koju maketari prave, htjeli smo da na taj način prezentujemo taj divni hobi, tako da kažem, koji je izuzetno edukativan, jer se ne bavimo mi samo sastavljanjem. Pre svega mi moramo da proučavamo i istoriju kroz to, pored toga geografiju, tehniku. Htjeli smo to da predstavimo jednostavno našoj javnosti, jer jako malo klubova ima ovdje u Srbiji. Jezgro našeg kluba čini 10 članova, a inače jako se dobro kotiramo u svetu. Posećujemo internacionalne izložbe. Sad imamo jednog predstavnika koji ide u Telfort, to je najveće takmičenje maketara na svetu. Redovno obilazimo Slovačku, Češku, imamo prijateljske odnose sa svim klubovima u Evropi. Tako da na taj način htjeli smo malo više da pokažemo javnosti šta je u stvari maketarstvo. Pa eto, koliko često izlažete? Pa ne, nažalost ne baš toliko često. U Srbiji ima par takmičenja, tako najveći je novogodišnji kup. Kao što samo ime kaže, to je pred Novu godinu, a ostalo sami organizujemo takmičenje. Tako, zadnju smo izložbu imali za Noć muzeja. Između ostalog izlažemo osim na internacionalnim takmičenjima kad sami ovdje organizujemo. A evo, da kažemo sada nešto o planetarijumu, pošto vas vreme, odnosno nas vreme baš i ne služi četvrtkom kada organizujete posmatranja, ali predavanja se stalno održavaju. Kako su posjećena? Pa, na naše iznenađenje predavanja su jako dobro posjećena, znači... Iako nema posmatranja, da. Iako nema posmatranja, nažalost, ali trudimo se da održimo taj neki kvalitet programa i da zadržimo to neko jezgro od nekih 20-ak, 30-ak stalnih posjetilaca. Naravno, sve preko toga je uvek dobro došlo, tako da... I šta nas očekuje sljedećeg četvrtka? Kako predavanje? Sad u četvrtak će biti planetarijumska projekcija pod nazivom Naše nebo i kolega Ratko će držati tu projekciju gde znači bukvalno koristi planetarijumski uređaj i projektuje nam kako bi izgledalo zvezdano nebo iznad Novog Sada
da nema Novog Sada, znači da nema tog svetlosnog zagađenja, da nema smoga u atmosferi i tako dalje i tako dalje. Zvuči interesantno. Može da dođe ko želi ili su mesta ograničena? Naravno, uvek može da dođe ko želi. Problem jeste malo sa mestima, ali nagurat ćemo se nekako. Dobro je. I evo da podsjetimo još jednom sugrađane da će izložba maketa biti održana u subotu 13. septembra, je li tako? Od 12 do 17 sati. Do 17 časova. Koga pozivamo? Pozivamo sve sugrađane da nam se pridruže. Znači, uključi od dece pa do starih osoba. Jer za maketarstvo nikad nije kasno da se počne. Da. I svakako mnogo znači za decu, jer kako ste rekli, kroz maketarstvo oni mogu da uče i da izučavaju istoriju, geografiju,